jedna od najlepših osjećanja koje ikad možemo imati. Pesnici, umetnici svih vremena, svih nacija, svih oblika umetnosti su pokušavali da izraze, objasne. I da, osobina ljubavi je da je lepa, da je harmonična, da je prijatna u svim svojim oblicima. Ljubav je osjećaj stvaranja, bez obzira da li pravite kolače ili neko umetničko delo, ili se igrate sa nekim koga volite. Interesantno je da je ljubav uvek aktivnost. Ljubav je aktivna sila, nije, eto ja sad nekoga volim. Ne, ljubav je uvek aktivna, kreativna, stvaralačka životna energija. Sve što vidite, sve što možete da zamislite, sve stvaralačko je ljubav. Sve što je destruktivno u bilo kom obliku, kako god da vam ga pakuju, nije ljubav. Znači to, ja tebe volim pa se ja žrtvujem za tebe, to nije ljubav. To je izgovor i objašnjenje da ja uradim ono što ja hoću, a da mi ti ne smetaš. Kada hoćete, kada radite nešto iz ljubavi, ništa vam nije teško. Sve vam je lako i radosno i uopšte vas ne zanima hoće li biti plaćeno, kad će biti plaćeno, ko će mi vratiti, hoće mi zahvaliti. Ništa nije važno, hoću da stvaram, samo hoću da stvaram, samo hoću da radim to što hoću da radim. Znači, kompleksna emocija sadrži u sebi i radost i entuzijazam i ma 116 stvari, ali je uvek konstruktivna. I uvek imate osjećaj moći, celovitosti, punoće života. A to je ono što svi želimo. Punoću života. Punoću te životne energije da teče kroz nas. Da je usmerena ka nečem što je nama važno. Znači, ne samo stvaranje nečeg što moraš da uradiš domaće. To nije ljubav. Nego kad hoćeš da napraviš tog nekog zmaja, tu neku igračku, da završiš neki crtani, da završiš neki projekat, nešto što si ti zamislio da je važno da se uradi. I baš ti to možeš i hoćeš i neko gleda sa strane i kaže što nisi normalno šta sve radiš, a tebi uživancija. To je stanje ljubavi. I šta je još važno? Da kaže ja tebe volim više od sebe. To nema. Nije moguće voleti nekog više nego što voliš sebe. Nemaš čime. Ali možete povećavati ljubav prema sebi tako što ćete znati o sebi više nego bilo ko drugi. Šta to znači praktično? Kad ti neko kaže, ja, ti si glup. Ne raspravljaš se s njime, ti znaš da si pametan. I to što, pa glup si, nisi uradio to i to i to. Da. Ali to je nešto što taj neko drugi zna o vama. Ali vi znajte o sebi da ste dobri, pametni, sposobni, moćni, sasvim dovoljni za sve što treba. Saznajte to o sebi, više ćete voleti sebe i onda ćete imati više snage, volje, sposobnosti da učinite dobro za druge. I neće vam biti teško. Učinit ćete to radosno. To je ono što je ljubav, aktivna, stvaralačka sila. Ljubav, jedno izuzetno prijatno osjećanje, izuzetno može biti jako funkcionalno osjećanje kada nas suštinski vodi kroz ovaj svet. I osjećanje kod koga vlada jako velika kontroverza u smislu šta je to zapravo, čemu služi, neki kažu pritom i ne radi. Izuzetan blizak odnos sa osobom naspram sebe. Kad pričamo o partnerskim odnosima. Kada pričamo o roditeljskoj ljubavi, izuzetna posvećenost, izuzetno prijatan osjećaj u društvu osobe koju smo doneli na ovaj svet. Povezanost, bliskost, razmena, poverenje, sve su to sastavne komponente ljubavi. Vrlo često, ali pogrešno, verujemo da prosto osjećamo ljubav prema onome što je lepo i prijatno i to je sasvim logično, zapravo u praksi i drugačije.
U praksi te kako možemo da volimo osobu koja nije prijatna prema nama i koja nas možda ne poštuje. U praksi može da se desi da obožavamo svoje dete, ali da smo mnogo ljuti i besni. I da nam na momenti, ako ga volimo, njegovo ponašanje, pa nije baš adekvatno u takvoj situaciji. Znači, ne volimo samo ono što je prijatno, volimo osobu u celini. Zašto je toliko specifična? Zašto je toliko važna? Upotrebit ću taj izraz koji možda zvuči malo stručnije, ali internalizujemo taj deo, taj objekat nas prema sebe kao deo sebe. Nešto nam je mnogo toliko važno da je postalo sastavni deo nas i time se bavimo. Da li je to ljubav prema poslu? Da li je to apsolutno? Dakle, to je neki unutrašnji motiv koji pokreće. Da li se pravi veliki problem kada govorimo o ljubavi i zaljubljenosti, pa mešamo ta dva pojma? Jeste i to. Negde preovladava često mišljenje da je zaljubljenost početna faza ljubavi, pa kad se to malo smiri ulazimo u te duboke vode, pa je to nekakva ljubav u praksi. I iz iskustva zaljubljenost je zapravo neka vrsta projekcije idealnog partnera na osobu koja je u nama izazvala nekakvu fizičku senzaciju. Ljubav je zapravo osjećaj duboke bliskosti i dubokog prihvatanja osobe tako kakva jeste, u toj nekoj celokupnosti, je li tako? Ljubav se takođe vrlo često meša sa zabrinutošću i to mi je jako važno pomenem zbog roditelja sa kojima sarađujem, jer uobičajeno standardno uverenje jeste da ako ne brinem, ja ne volim. Dakle, roditelji kad su deca mala, jel te, brinu o njihovim potrebama, ali kako vreme prolazi, kako deca stasavaju, umjesto da ih uče da se adaptiraju na novonastale okolnosti, roditelji često nastavljaju da brinu i dalje za njih i šalju im jako negativnu poruku. Pre svega da je svet jako nesigurno mesto, pa oni moraju tu za njih da mnogo paze, brinu i sekiraju se, jel te. A s druge strane, da te osobe koje odrastaju nisu sposobne da brinu o sebi kasnije, da zadovolje svoje potrebe. Zato je jako važno. Izvinjam, to je znači način, a ja te volim tako što brinem za tebe. Jeste. To je jezik ljubavi, jer tako, koji je nedelotvoran pa i za sve nas. Jeste. I često ulazi u onaj proces, neko to kaže, samo ostvarujuće proročanstvo. Dakle, roditelj, ja sad sednem u auto, krenem kod vas na snimanje i moja majka kaže, ja osekiram se, sad saobraćajki na svakom putu, gleda medije, čita vesti, to se svašta dešava, nabije toliki osjećaj jedne loše vibracije, jedne loše energije, da kad se neki put dogodi nešto slično, neka nezgoda ili nesreća, ona kaže, ja ga znala sam, znači trebalo je možda još više, pa možda se ne bi desilo. Dakle, to su samo neko ograničavajuće uverenje u našim umovima koja nas negde sputavaju i ne omogućavaju nam taj puni kapacitet. Ljubav je sloboda. Sloboda da prihvatimo osobu naspram sebe i da je volimo tako kakva jeste. Ljubav i sve samo nije sputavanje. Što nas dovodi do ljubavi i ljubomore? Da li ljubomora deo ljubavi? Jeste, u jednom kontekstu, malo te na onom delu gde se definiše. Dakle, potrebno je da postoje tri osobe, osoba koja voli, osobu koju voli i strah da ne izgubi osobu od treće osobe. Dakle, neka komponenta ljubavi postoji, po definiciji. Moje lično iskustvo kaže da ta dva pojma zaista ne bi trebalo da budu u korelaciji. Znači, ja sad mogu da govorim kao trener emocionalne pismenosti koji kaže da ljubomora ima komponentu ljubavi jer je to taj trougao gde ja da ne volim, ja ne bih odreagovao, ali moja praksa kaže da opet ljubav je sloboda, ljubav je poverenje. I za mene lično ta dva ne bi smela da budu u povezanosti.